Nemce neće izaći. Daj mu, jel imaš vlažne maranice da mi daš? Ma nek crkne što se mene tiče tamo unutra. Pa dobro, to znam da mu želiš. Sve najbolje. Imam vlažne, ali neću da dam, nema šanse. Da mi do mi donesu. No, ne dam. Zakuni se da više nekad nećeš me zajebavati. Zakuni se.